Mi se u štabu ne slažemo. Drugovi, treba da čujete o čemu se radi. Uča predlaže da se ostane na Jastrepcu. Ja mislim da treba da se podelimo. Jedna grupa da krene preko Morave u Šumadiju, a druga u Kopaonik. Tako je. Jovajće, lud je, ne čuva se. U svakom selu ima po jednu devojku. Zbog toga ga nisam primio u partiju. Laže i te, student. Obliš, najde. Još dvojica kad kažem. I da ćutiš. Ja sam komandant. Ne galami. Još dvojica kad kažem. Evo ja ću. Ne možeš ti, Marić. Mogu, druže Učo. Onda još jedan. Evo ja ću. Ajde. Šta si rešio? Da se povučemo i da sačekamo iduću noć. Već se razdanjuje. Idemo pravo preko mosta. Ja vodim grupu na bunker. Dockanje. Već je dan. Kome hoćeš da dokažeš svoju hrabrost? Ako neko od nas treba da ide napred, onda idem ja. Ti nikako. Od toga zavisi uspjeh čitave akcije. Ja lično hoću da izvedem.